na zapadni kaj može da se stigne na dva načina. Jedan je od tuda pored parketa Lidl, a drugi je ovaj teži koji sam ja izabrao je ispod Gazele. Onda ovde malo se pognete, ako imate preko 185. Dobro, ja mogu. I evo ste na zapadnom keju. Ruku na srce. Izgleda lepo. Kej, ovaj korov dole sigurno ne, ali valjda će sad da se okosi jednoga moj istočni kej. Nije tako. Evo, pogledajte, lepo. Urađena staza, klupe, korpe za smeće, svetiljke. Enoga sunce ponovo zalazi lagano. Ovo je pravo vreme za lepu šetnju. Zapadni kej. I ekološka zgrada. Mnogo lepo. Uživanje rada sprava. Ovaj korov jedino treba da se sredi. Evo, malo ću da vas prošetam. Zapadnim kejom. Tišina. Juče sam u isto vreme bio s one strane kad sam ono snimao zalazak sunca. Ovo je Sarlah, a ovo je Belava, jest Belava. Evo vidite, šetate. Iako ste umorni, ovde sedite. Evo svetiljke, ako imate nešto od smeća da bacite, bacite ovde. Tako. Ovo će morati isto da se kosi. To je. Hajde da se okrenemo, evo pogledajte. Baš lepo izgleda. Odlično. Evo, ono je moja staza tamo. Idemo dalje. A, ovo je već drugačije. Evo ga, moj cvet. Evo, ovo je već drugo. I ovo je neki zapadni kej. Znači, znate ono, i samo dotle do tog kamena. A sad dalje. Da li se isprati šetati ovde? Po ovome kad je vlažno. Ajde. Čovek sve trpi. Komunalac je lepo posadio ovo drveće. Podignut je bedem. I valjda će se sad raditi. Evo, gledajte. Ovde je gore nego na onoj strani tamo, jer tamo je ugaženo. Ovde jedna staza.